Nastavljamo sa gostovanjima i evo danas prvi deo emisije nekako je rezervisan za manekene, manekenke modu, uopšte lepotu. U svakom slučaju, posle priče o tome gde je danas muška moda i negde smo pomenuli par puta da je tržište više otvoreno ka devojkama, odnosno ženama, nekako kao da smo se dogovorili da sledeća gošća bude neko koja je aktuelna Miss Srbije za Miss Universe, definitivno je jedinstvena i kad to kažem, mislim na pre svega činjenicu da je jedina u istoriji dve godine uzastopno predstavnica naša. Ona će objasniti o čemu se radi jer znate da se uvek misice biraju sa tim mandatom na jednu godinu. Ona ima dvogodišnji mandat, izgleda da je kao drug maršal, hoće doživotno. Sad vidjet ćemo da li će to uspeti, malo se šalimo, ali u svakom slučaju reč je o devojci koju eto ja lično verujem. Ako neko može da uradi nešto što se tiče nekih objektivnih parametara, verujem da je ona ta. Sad, da li se tamo samo gleda lepota, gracioznost i sve ostalo ili ima nekih drugih, možda i političkih ili kakvih god faktora, to je nešto na što ne možemo da utičemo. U svakom slučaju, danas, odnosno narednih 20 minuta, studio mi ulepšava Bojana Bojanić, dobro mi došla. Bolje te našla. Evo, pre svega da kažem da si zaista od glave do pete u svakom smislu reprezentativna, kao da si došla na neko svetsko takmičenje, ali smo ipak odlučili da vodimo razgovor ovde, jer iako je tvoja haljina prelepa, ona je malo šarena kao i one naše fotelje, pa smo odlučili da budemo ovde jer će neko reći zašto za pult. Da ostavimo to malo po strani, već sam rekao, dve godine uzastopno, aktuelna Miss Srbija za Miss Universe. Kako? Kako, jer znamo da ste uvek jednu godinu to što ste izabrane, nakon toga da li ćete se dalje prijavljivati ili raditi, to je, jeli, na vama. Naravno. I prošle i ove godine. Pa eto, desio se jedan presedan, tako da kažem, i Vesna Da Vinča i kompanija generalno su odlučili da ja budem dvogodišnja misica i da mi produže mandat iz prostog razloga zato što sam imala nezgodu sa rukom i bila sam onemogućena svakako da odem na takmičenje. Iz tog razloga oni su odlučili da ipak mene pošalju jer smatraju da sam adekvatna da predstavljam Srbiju na tako prestižnom takmičenju. Da kažemo, gde se takmičenje održava, kada, šta podrazumevaju pripreme, dakle, da li imaš neki režim koji moraš da poštuješ ili prosto na tebi koliko ćeš spremna u bilo kom smislu otići tamo? U svakom slučaju još se uvek ne zna, da kažem, gde će se održavati takmičenje, ali naravno i imamo da tako nazovem, kako bi trebali da se ponašamo, šta bi trebali da radimo da bi otišli na takmičenje. Sad to je individualno od svake devojke, koliko će ona biti spremna i kolika je njena želja da ode tamo. Moja je svakako velika i sa tim se ponašam, hoću reći u skladu sa tim se i ponašam i spremna sam u potpunosti i naravno još uvek radim na tome da dovedem svoje telo i engleski jezik do savršenstva. Da, što se podrazumeva osim, naravno kada kažemo izbor za mis, uvek neko kaže ok, lepa, negovana, vitka, zategnuta i tako dalje. Koji su to još kvaliteti? Dakle, rekla si sama engleski jezik, postoji li neko predstavljanje talenta ili, dakle, ima li nekih kategorija u kojima se vi takmičite? Pa ima, naravno, sve zavisi ko poseduje koji talenat. Ja, na primjer, imam talenat za crtanje na kom iskreno ne radim, jer iskreno nemam ni vremena, ali svakako da je tu i personaliti, ponašanje, stav, razmišljenje. Naravno, tu ima i političkog dela, kao i svugde u zemlji, u svakoj zemlji, hoću reći. Tako da, to je u suštini to. Prosto moraš na najbolji mogući način da prezentuješ svoju državu, moraš po meni da završiš fakultet i da si adekvatna devojka. Da. Ti si inače i bila svojevremeno Miss Vojvodine. Tako je krenula, da kažem, ta ozbiljnija karijera što se tiče tih izbora za Miss. A to je slučajno počelo. Kada kažeš slučajno, kako misliš, nisi se baš ti tu slučajno našla, morala se prijaviti, morala se i proći neke castinge? Pa to je počelo sa Srbija Fashion Weekom. Oni su bili u saradnji sa Vesnom Da Vinčom i kompanijom Misiju, doduše i sada su. I ja sam odlično kontaktima i komunikaciji. Sam vidim neke fotografije, ja se izvinjam, možda bi mogla i malo da pojasniš. Da, naravno, ovo je kampanja za Afroditu. To je ne tako skoro, ali meni je jedna od dražih fotografija. Ovo sam radila fotografije sa Slobodanom Anđelkovićem.
Tu sam neke izdvojila, neke su i novije, neke su i starije. Ovo je isto jedna fotografija. Zmija je prava? Da. Nisam bila svesna. Jeste li se združile lepo? Pa ne baš. Ne? Ne. Nisam ljubitelj gmizavaca. Ne volim zmije, ali... Dobro, u svakom slučaju, jeli, nema naravno prepreka kada je posao u pitanju. Kada govoriš o... Ne, to je čista profesionalnost. Da, kada govoriš o kampanjama, dakle, ti si sada neko ko, pretpostavljam da se ubrajaš u red tih nekih komercijalnih modela. Koliko ti možeš, dakle, danas u Srbiji od ovog posla, dakle, znam da se baviš i drugim stvarima, da pristojno živiš? Dakle, jedno vrlo praktično pitanje, a smatram te nek... ubrajam te u te jeli modele koji jesu angažovani, za tebe se zna ko si i šta si. Možeš li da se ne baviš ničim drugim osim modelingom, revijama i da kažeš što je dovoljno da ja živim na jednom pristojnom nivou? U Srbiji ne. Dakle, zato pretpostavljam i većina vas odlazi. Apsolutno, svaki model, da kažem, pronađe svoje neko mesto pod zvezdama u inostranstvu. U Srbiji se sve to na drugačiji način, nažalost, gleda. I zaista ne pokušavam niti svoje lice i svoj lik trošim na neke manje važne stvari. Svakako treba da se proceni za koga ćeš raditi, koja će tu svota novca biti u pitanju, koliko je to dobro za tebe. I iz tog razloga sve su u Srbiji sitne ponude u smislu materijalno, ništa veliko da ti to radiš zbog svog imena, što sam dosta dugo i ja radila sama. Ali mislim da je preko naše mesto. Da to svakako, Srbija je malo tržište. Srbija je malo tržište i da bi se početnik izdvojio i da bi skočio do neke visine i do nekog nivoa, tu je jako potrebno dugo truda, rada, zalaganja, odricanja svakako, što sam ja imala jako, pa neki 3-4 godine. Da kažeš ono da sam radila besplatno i da sam mnogo ulagala u sve to i put i hrana i smeštaj. Škola je trpela kad, svakako nisam putovala dok sam bila u srednjoj. Sa početkom fakulteta sam počela i putovati, ali trudila sam se uvek tako nekako da uskladim sve svoje obaveze, fakultet, slikanja, putovanje i tako dalje. Da, kada kažeš preko, da li imaš sada u glavi neku destinaciju gde bi sebe, ne znam, videla i kažeš, ok, ja sam za, nebitno, da li je to Amerika, da li je Pariz, dakle, znamo da se, evo i sa tvojim, mogu reći, i drugarima i kolegama, Milošem i Markom, sam malo pre razgovarao i oni sami kažu, ok, mi smo neka komercijala, da kažemo, za Ameriku, o tom potom, ako bismo išli. Dakle, postoji kod žena ta neka jasna podela, dakle, određeni modeli mogu da prođu u Parizu, neki drugi mogu, ne znam, u Milanu, a treći u Njujorku. Naravno, postoji podela. Ja i Miloša jako dugo poznajem od samog mog početka. On je tada bio, mislim i sada je top model i ono, svi su ludeli za njim. Ali što si rekao za Milano, Pariz, New York i te podele, naravno imaš fashion modela u koje ja se ne uklapam. Hoću reći, uklapam se do neke granice. Visina je tu moj glavni faktor s kojim ja mogu da radim taj fashion. Međutim, ja sam komercijala, ja sam beauty za izbore, za naslovne strane, za kampanje. To su malo drugačiji modeli od fashion. Fashion je više androgena ličnost, drugačija od ostalih. Ti, na primer, na ulici konkretno da vidiš, nikada ne bih rekao da je model. Ovako, za nas komercijalu, da kažem, to može da se primeti. I meni, na primer, mogu da prođem u Parizu, Milanu i Njujorku, ali drugačije su na mere. Ja mogu zbog visine. Mnoštvo devojaka bez moje visine ne bi mogle da prođu da su komercijala. Kada kažemo visine, to je metar? 83. Da. Retko sam, to jest retko srećem devojke koje su i sa štiklama negde neke moje visine, to je nekih 1,95 m, što ti svakako jesi. Pa ti ja smo tu kad sam na da, štiklama. Da, otprilike, da, na štiklama. Reći ću jednu malu šalu, neću reći ko je izgovorio, ali tvoja koleginica je koja kaže ja nisam za Pariz, ja sam lepa. Mislim, sad, ne, da, jeli, ja mogu sebi to da dozvolim da tako kažem, ali zaista ima negde tu i istine. Mislim da svako ipak mora da se snađe i da prosto bude realan i svestan koliko je za neko tržište. Moje tržište, Kina, Istanbul,
generalno Turska. Šta Kinezi da rade, da slikaju selfie s tvojim torbicom kad stanu pored tebe ili šta? Ne, ima zaista. U svakoj, da kažem, i u Parizu ti imaš komercijalu i fashion. Samo su naravno komercijalne agencije manje zastupljene od fashion agencije. Zašto rade drugačiji modeli Pariz i Milano Fashion Week? Da, kada pominješ Pariz, trebalo bi da ti uskoro putuješ tamo. Da, za 7 dana. Da, šta je u pitanju, kojim povodom? U pitanju su revije naših prestižnih dizajnera u Parizu pod organizacijom Vesna De Vinče i kompanije Misiju, tako da ćete imati prilike i posle, naravno, da kažem, posle događaja tamo dobit ćete ekskluzivne izveštaje. A, pa fino. A evo, da se malo vratimo na ono što je pretpostavljam primarno, je li to je taj svetski izbor za Miss Universe, Miss Univerzum ili kako već ko zove. Da li ti imaš neki svoj lični režim u smislu ovo jedem, ovo ne jedem, treniram 2, 3, 5 puta nedeljno, toliko moram raditi, ne znam, ne, svejedno, butine, stomak, kako već to deklarišete ili kažeš dobro, nije to toliko striktno, ja živim normalno, prosto imam dobru genetiku. Striktno je. Striktno je. Znači, mora jede mi se čokoladica, ali beži od mene. Ne, ali ja moram da kažem da moja jača polovina meni to dosta pomaže. Neću otkriti koja, nemoj meni pitati. Ja kad se zagledam ovako u daljinu, razumiješ, ja obično vidim ljude. A vidiš? Da, vidim. Ja kad se zagledam preko kamera tamo u daljinu, ja mogu da vidim čoveka kako izgleda. To je neka... Fantastično. Nekada sedi u studiju iza kamera, nekada prosto ja predvidim. Šalim na stranu, imam tu vrstu pomoći što je meni izuzetno bitno. Ja jesam karakter, ali po principu i po pitanju nekih drugih stvari. Znači, ujutro za doručak jaja jedem i da li će tu biti neka salata, nešto, ručak piletine između neki mali obroci, da kažem, tipa jabuka ili banana. Jabuka je obrok. Pa, jeste mali obrok. Mali, ali nema puno kalorija. I to je odlično i možeš ono dovoljno da te zasladiš, što naši stari su rekli, ima nešto bako slatko, pa imaš jabuku. Tad to nismo shvatali, ali sad stvarno jeste slatko kada pogledaš. Ima nešto slatko, kažem, ima rapstek na žaru. Dobro, sad to je za neku drugu populaciju, malo se šalimo, ali naravno, ovo pričamo ozbiljno u smislu odricanja. Ima puno odricanja, ne smem sve da jedem, ali zato nikada ne gladujem. Jedem sve što je zdravo, treniram svakodnevno, na svaki 4-5 dana imam jedan dan pauzu sa treninzima. Sad sam 2 dana pauzirala zbog noge koju sam povredila, ali to nije ništa novo za mene. Da, ruka, noga. Da. Tako da večeras pada trening. Da, samo da ne padneš ti. Neću, nadam se. Da, kad reče podrška jače polovine i tvoja disciplina, verujem da je ono posle 4. Ustaj, ono bokal hladne vode i kaže ako bude 5. Ako bude 5. zvanje. 100 puta imamo baš, razgovaramo dosta o tome kada, na primjer, odemo u bioskop i ja kažem... Inače, on je sportista, tako da... Da. Da, i ja kažem, hoću naći se, a on pred ljudima kaže, ne može. I onda to sa druge strane drugačije malo izgleda. I on kaže, prestani da me pitaš za tako šta, glupo mi je pred drugima da ti kažem da ne možeš. Ali u suštini onda shvatim da ne smem, da je to za moje dobro. I tu ne postavljam više ni pitanja da li smem ili ne. Da, ljudi, poštujem ja ove manekene i modele, ali iz neke lične perspektive daleko im lepa kuća kada moraš da biraš. Možeš ovo, ne možeš. Ti možeš da jedeš burek. Ja mogu da jedem sve, Bogu hvala. Sad, naravno, sve ima svoje odricanje. Ja možda imam neke druge odricanje vezano za svoj posao, ali treba se naravno šaliti, ali sve shvatiti ozbiljno. I u svetu modelinga, bar onom vrhunskom modelingu, treba posvetiti pola života, odreći se mnogo toga kao i profesionalni sportisti, da biste bili na nivou. Gledamo neku reviju Viktorinih anđela i kažemo kako je sve perfektno. Činjenica da i te devojke možda žele da pojedu čokoladu od 300 grama, ali to neće uraditi u životu, tako da, jer sve ima svoje. Što se tiče nekih planova za u bližoj budućnosti ovde, dakle, da li razmišljaš, planiraš ili prosto kažeš, ok, dugoročno gledam šta ću i kako raditi i do tada samo gledam da sam uvek fit, da mogu, ukoliko se pojavi nešto veliko, da budem spreman. Sve meni je isplanirano već. Nemam baš mogućnosti da prepustim sve slučaju. Glavni cilj mi je da završim fakultet. Absolvent sam, ostalo mi još par ispita da diplomiram isto ujedno. Pa kako da ti kažem, posle fakulteta smatram da bi trebalo tu da se prepustim kompletno modelingu.
u tom smeru da putujem, da radim i naravno za master studije isto tu da se posvetim. Svakako takmičenje to mi je isto broj jedan, isto kao i fakultet, ali to naravno posle akademskih dolazi takmičenje, da, tako da, eto, sve mi je, da kažem, isplanirano. Da, jasno, otprilike sad smo malo približnije dali neku sliku što se tiče modela koji naravno i rade van Srbije i koji idu na ta svetska takmičenja, šta i kako izgleda, dakle nije zabluda, ovo smeš, ovo ne smeš, ovo može, ovo ne može, treba život tempirati i uvek kažem da bi nešto izgledalo perfektno na sceni, mora se mnogo raditi da bi se do tog nivoa došlo. Bojana, ja ti želim za početak kao da si futbaler, manje povreda, jeli? Znači, hvala ti, da puno manje treba ti. Izvrćeš zglobove i šta radiš sa, mada jedna povreda joj je donela produžetak kruna na još godinu dana. Tako je, ko zna šta će ova da donese. Pre svega dobro zdravlje da ove godine definitivno odeš, zaista mislim prosto to je negde, nije stvar kurtoazije, dakle svako ko vidi, mnogi te ljudi jeli i znaju lično, oni koji ne znaju, zaista si nekako od glave do pete izgleda perfektno i što se tiče nekog izbora, verujem da tu nećeš da zaškripi ni engleski. Neće. Mi smo uradili ono što je do nas, ili tako, a sad ti izbori uvek imaju neke druge faktore, o tome nećemo voditi računa, ali ti želim sreću u svakom slučaju. Hvala ti puno, treba će mi sigurno.